za one bojažljive koji ne smeju da posete vrh Šljivovički, koji je u NATO agresiji 99. izbombardovan od strane NATO agresora nad Srbijom, i kolaju priče da su ovde bunkeri, podzemna skloništa, da je bombardovano nuklearnim, odnosno radioaktivnim raketama. Ništa nije bombardovano nuklearnom raketom, niti je nešto radioaktivno što može, evo, instrument da kaže uživo. Ovde nema radijacije, ništa ne pišti. Tako da, izvolite. A od skloništa raznih nema i ne postoje, nisu ni bila. Tu su samo bile garaže, heliodromi i radio objekat.